Zaustavljaca Lukasa Pandur. Dobro večer, gospodine. Reci. Gde ste krenuli? Kuda idu ljudi kao ja? Pa kuda je to, gospodine? Ka kraju grada, tamo u livade cvetne. Jeste vi to pili? A ja opet pijan i ne vidim to. Bolje glavu okreni. Sad, a šta ste pili? Život prvi, drugi, treći. Morat ću da vas zamolim za vozačku i ličnu kartu. Lična karta prazna je. Morat ću da vas privedem, gospodine. Zapišite mi broj, privedite me sutra. Ko ste vi u stvari, bre? Dijabolik, to sam sada ja, alkoholik. Jel govorite istinu? Ne lažem te kad ti kažem, istina je da ne lažem. Jel imate ženu ili decu da je pozovem? Ja živim sam, kako u meni znam. Ostavi me. A majku? Neće mama doći, neće nikada. A kako ste sigurni? Nisam dobar bio. Pođite za mnom. Nešto protiv polova. A šta vam treba?